Pozdrav, društvance! Zdravo! Pa ne vičite toliko. Probudit ćete mog dobrog druga. On je pao u zimski san i spavat će do proleća. Šta mislite? Ko je moj drug? Veverica! Veverica! Sjajno! Ali nije. Medved! Medved? Tako je! Moj prijatelj je medved! Uvek sam se pitala šta li sanja medved dok je u zimskom snu? Da li želite to da otkrijemo? Da! Onda nemamo vremena za gubljenje. Idemo u akciju! Miško zaspao, lego potrpuške, sanja da je zaspao ispod jedne kruške, pa sve kruške padaju na zelenu travu, a on u snu ne može da podigne glavu. Miško zaspao, lego potrpuške, sanja da je zaspao ispod jedne kruške, pa sve kruške padaju na zelenu travu, a on u snu ne može da podigne glavu. Ako ti se dopada naš video, lajkuj, zaprati i vidimo se ponovo!